Glupane, jedan Maji. Marko, vidi ovo je, Marko. Polako, blesane jedan. Pa sve si pojeo već. Polako. Ničo? Ko mu daje? Imam ovo njegovo kubano voće, ne napravi na ovo i ovo. Što? Markoviću. Juhu! Nam. Bao, papa. Papa Marko, papa. Ne daj, ne. Papa Marko, papa. Trenutno te to zanima najviše, ja? Sve si poručio. Hoćeš sok? To hoćeš? Evo ga. A, ne, nisi žedan, nego hoćeš da se igraš s tim, a? Marko. Šta radiš, besećo, Jana? Ne da se, a? Pa navi malo. Ej, Marko.